Tri glupa pitanja sa Ognjenom Nikolom Radulovićem. Dobar dan, emisija Tri glupa pitanja sa Ognjenom Nikolom Radulovićem. Da li više voliš spojene obrve ili razdvojene obrve? Ja mislim da je jedna obrva zapravo znak muškosti i ja to jako volim. Znak muškosti, zanimljivo. Da. Da li voliš kad je karton mokar ili kad je suh? Kad je mokar. Kad je mokar, okej. Ovo je pitanje još jedno, posljednje pitanje, nije manje teško. Nije manje glupo. Prethodno. Da li volite da šnale stavljate u lavor s vodom? To mi je hobi zapravo, to obožavam da radim. To stavljam šnale i one gumice, one onako, one kineske, to obožavam. One kod Kineza što ima da se kupi. Prvo pitanje, da li volite da pijete čaj sa kesicom u vodi? Ja mislim da to je jako glupo pitanje. To je i poenta, mislim. Ne, ali stvarno, mislim, može sledeće. Okej. Okay. Da li volite da ližete prozor? Jel me to pitate zato što piše Ogi Johnny? Pa da. Pa ja ću polizati ako treba. Liži! Da li volite svoju mamu? Ja ne znam ko vam sastavlja ta pitanja i ko vam šalje te informacije o meni, ali recite tom nekom da Ivan Alač nije veverica. Idemo dalje. Ćao! Ćao! Da li više volite roze rajf ili zelen rajf? Pa ne znam, vrlo teško pitanje, ali možda više mojem personalitiju pristaje rozi rajf. Okej, da li ste nekada cedili boginje? Ne. Pitanje je bilo da li ste nekada cedili boginje? Ne. Okej. Treće glupo pitanje, ali ne i najmanje nebitno ili bitno, je... Da li vam je draža životinja koala ili kuče? Ja bože, pa kuče naravno od retrivera. Kuče, dobro. Idemo dalje! Da li možda ova devojka, ne ona, izgleda suviše pametno. Da li? Ne. Izgleda smo naleteli na nekog malo ozbiljnijeg igrača. Ovo, da li volite da stavljate dlakav vikler u veš mašinu? Pa, vidiš, to je baš onako zanimljivo. Sa stanovišta neke, fizike, misliš da bi se odvojile dlake i to kao? Pa... Da se nešto dogodi s tim viklerom. Ne znam, ja to ne razumem. Aha. A kao vikler ima bubanj, pa onda bubanj, mašina, ovo ono, to sve. Pa da. To je jako zanimljivo, to je kao da stavljam jedno u drugo. Da, mislim da ću početi to da radim od sada. Mislim da imamo pobednika emisije. Šta da im ponesemo za poklon? Ne znam. Gde su pasoši? Znam. Setila sam se. Ponećemo im nešto naše. Stvarno naše. Rubinov Vinjak Plus. Ćao, drugari, nastavljamo dalje sa našim glupim pitanjima. Idemo da nađemo nove žrtve. Ćao! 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 Jedno pitanje za tebe, vrlo glupo. Može. Da li bi više volio da nagaziš na ježa ili na puža? Bosom nogom ili odeven? Zbunio me. Odeven? Na ježa. Okej, idemo dalje. Da li bi više voleo da
Ja ne mogu s njim da razgovaram. Hajmo, idemo dalje. Oj, hajmo dalje. Drugi kandidat. Ćao. Bravo. Jedno glupo pitanje za... Reci! Da li ne uzimate lekove? Može još neku? Pa ne znam. Pa reci! Režija, seci! Ajmo, idemo reci, da si... ko je? Dobro, slušaj, da li... Me čujete prvo? Da. Okej, okay. Da li volite kada vam dlake od šišanja ulaze u usta? Ušle su mi. A da li volite kad vam ne uđu? Usta. Ne volim. Dobro. Treće pitanje glasi. Da li ste nekada... Šta? Ma, kako šta? Lizali te dlake? Iz usta? Iz usta. Jesam. Mislim da treba da nastavimo dalje. Oj, pitanje za vas jedno. Jem. Da li volite puding? Znači, puding volim samo onda to je praškasto i onda kad onda volim, da. Onda slatko bude tu, i slatko i lepo. Drugo pitanje za vas. Drugo pitanje. Da li... Oj, da li ste nekada gurali stalak za note u dupe? Stalak za note? Ja ne verujem u stalak za note, zato što meni su rekli da stalak za note ne postoji. Ja ne verujem u stalak. Ja u dupe sam gurao samo krastavac. Da li ste nekada želeli da krastavac postane vaš najbolji drug? Krastavac, mi kući imamo baštu, zeleno lišće, i mi kada to onda popušimo, onda je krastavac. Ovo je bilo tri glupa pitanja sa Ognjenom Nikolom Radulovićem. Jedno sam opustio sa Dulekom i sa... Pite mene, još dva si mi dao. Dva si mi trebao. Mama, šta si ono rekla da je najvažnije da kupim? I bez čega tatu ne smijem da dočekam u vreme ručka? Pa da! Kako se nisam setio! Župski vinjak! Župski vinjak, vinjak vrhunskog kvaliteta. Vino Župa, Aleksandrovac. Počinjemo! Tri glupa pitanja sa Ognjenom Nikolom Radulović. Da li više volite da grickate usta ili da grickate nokte? Nokte. Nokte, dobro, to je prvo pitanje. Drugo pitanje, da li ste nekad polizali dirku klavira? Da. Treće pitanje. Da li bi ste nekada mazili mačku? Pa da. Dobar dan. Prvo glupo pitanje za vas je, da li ste nekada čačkali nos? Drugo pitanje, da li ste nekada pojeli to što ste iščačkali? Mislim, ako ste iščačkali ikada.
ste nam ne odgovorili? Ne, nastavi. Dobro, da li ste nekada stiskali i mrvili žir, mislim, žir, kao žir? Dobro, idemo da nađemo nekog novog. Ćao! Ćao! Evo, ti imaš isto mikrofon kao i ja. Pitanje je za tebe, jedno. Da li ste nekada išli na kafu s voditeljem neke emisije, kultne, ne glupa pitanja? Ne. Da li ne biste hteli da idete sa voditeljem? Ne. Dobro. Da li ste nekada stavili pohovanu tikvicu umjesto krastavca na lice? Da, to radim redovno. Da, zato što tikvica ima te neke enzime koje krastavac nema. I onda mislim, prosto, to mora tako da se radi. Izvinjavam se, samo tri glupa pitanja za... Ajde, može. U jednoj sekundi. Da li ste nekada izmrvili ekser neki? Nisam. Niste, dobro. Ne. Da li ste nekada omazili hobotnicu? Ne. Da li biste nekada pojeli kašiku margarina? To sam uradio. A ne, ovog smo već pitali i ovaj. A mi to si ga jedno sa. On je normalan. Zdravo. Ovo je pitanje jedno za vas. Da li ste nekada nekog onom iznabadali, mislim? Zamislim reakciju. Šta misliš? Ne znam, mislim. Yes. I treće pitanje za vas. Da li biste nekada stavili vrapca u džep? Misliš ovog vrapca? Ajmo, idemo. Tri glupa pitanja sa Ognjenom Nikolom Radulovićem. Dobar dan. Tri glupa pitanja. Može. Tražimo odgovor. Može. Da li ste nekada pojeli žir? Možda bi probao. Dobro. Drugo glupo pitanje. Da li ste nekada stavili cev u veće šolje? Ne. Dobro, treće pitanje glasi, da li ste nekada stavili nekomu palačinku nokat? Pa možda, ako mi je otkao, ja ne znam. Hvala, mislim da je bilo dosta. Hvala vam. Prijetno. Ćao, da. Ništa, nastavljamo dalje. Nastavljamo. Prvo pitanje za vas. Da li ste nekada umakali štapić u Coca-Cola? Okej, dobro. Drugo pitanje, da li ste nekada stavljali ruku u mikrotalas na upaljenje? Nisam. Okej. Treće pitanje, da li ste nekada lakirali nokte u narandžastu boju? Ništa, hvala. Prijatno. Jedno ili pet? Jedno. Šta da radim?